Dobar dan, predraže. Nismo se davno čuli. Mi smo imali sreću deli, a nekom manju, nekom veću, a boga mi kakve su nam teme, nešto su nam mnogo nekrofilske ove nedelje i ovom proteklom periodu, ne znam šta da kažem, da li nas sreća prati ili nas to prati onaj grimizni kosač, kako ga zovu, ovaj. Sad je samo pitanje i stvar da odgonetnemo ko zapravo hoda i dahće nam za vratom. Ima više tema koje su jako zanimljive, ali eto, ja bih za početak samo da spomenemo smrt rok princeze Slađane Milošević i da malo eto, jer se setimo, ti si stariji čovjek, tako da si je pratio od njenog početka, ja sam se uključio negde ono početkom 80-ih, ali definitivno možda najveći ženski vokal i da tako kažem, definitivno najveći izvođač zabavne muzike, ja mislim, kod nas u ex-Jugoslaviji, ne znam koja bi dama mogla da, da bude ispred nje. Pa, znaš šta, ja, ako ćemo tačno, ja kad sam bio mlad, ja sam dosta pratio rock muziku i baš u to vreme i kad je Slađana bila, što bi se rekao, sad je svi zovu ikonom 60-ih godina, i ili 70-ih kad se ona pojavila. 70-ih, ali kad globalno pratiš rock muziku, naravno da su ove, da kažem, ženski izvođači te rock muzike u manjini. Ali meni su uvek imam ja par njih koji su mi bili krajnje simpatični, znači Janis Joplin u svoje vreme, je li tako, pokojna, koja je bila meni ovako izuzetno draga po tom neverovatnom vokalu koje je imala. Onda ko malo, možda manje poznato za narod, je bila nemačka pevačica Nina Hagen, koja je meni krajnje bila čak najdraža od svih njih, zato što je ona pevala ne neki komercijalni, nego neki, da kažem, ovako alternativni, snažniji rok. Sećam se, najveći hit bio Tot es Tot, na nemačkom mrtav je mrtav. I u komšiluku smo imali, ako se sećaš, susjeda Zdenku Kovačiček, koja je isto tako imala izuzetan glas, i baš sam pre neki dan slučajno slušao njenu pesmu. E sad, ako bi sad došao na naš teren, pandam ovim umetnicama rock muzike, eto, koje sam nabrojio, kod nas definitivno tu Slađana, da tako kažem, nemam konkurenciju, ja ne mogu da se setim. Možda iz Hrvatske, eto, da spomenemo Josipu Lisac, ali koja je drugačije bila, neka mekša varijanta pop, dok je Slađana bila ta rock varijanta. Ja sam nju gledao na primer na, sećam se, na hipodromu, kad je bio veliki koncert Bijelog dugmeta, tamo sam išao kad je to bilo, i onda je u predgrupi bila, bilo je 3, 4, 5 predgrupi, i jedna od predgrupi je bila i tada u, da kažem, vrhuncu popularnosti Slađana Milošević, i čak je, eto, na moje iznenađenje pevala i nekoliko stranih hitova, ne samo svoje. Sećam se od AC/DC, na primjer, da je otpevala jedan hit. I onda jeste ona bila, ti to bolje pratiš, ti bi trebao nešto tu da dodaš, ti si bolji pratilac rock muzike, ali ja opet kažem, ako bi pravili rang listu najboljih ili najpoznatijih, hajde da upotrebim taj izraz, rock pevačica srpskih, ja pravo da ti kažem, ne mogu da se setim koja bi to mogla da konkuriše Slađani za prvo mesto. Eto, ne mogu pored nje da se setim skoro sad ni jedne koja bi mogla da se približi u toj njenoj popularnosti. I mora se priznati, sad kad gledaš, ona jeste onako bila, izvini ako se tu ne slažeš, sad da idemo što se imidža tiče, i ona jeste malo bila razgolićena, imala i onu pesmu, jel tako, Seksi dama, jel tako, koja je jedna od njenih najpopularnijih. Ali sad kad pogledaš kako izgledaju ove moderne pevačice koje se pojavljuju, Karleuša i ostalih, onda shvatiš u stvari da ona uopšte nije bila
što bi se reklo, jel tu sad treba praviti razliku da ne idemo sad u te stvari između erotike i neke seksipilnosti, kako bi rekao, ili ovaj ili vulgarnosti, je bi ga, znaš. Ja eto branim Slađanu da je ona sad kad pogledamo imala, bez obzira što je bila atraktivna i što smo voleli da je vidimo onako u skraćenoj suknji, ali opet je, čini mi se, to bilo sa ukusom i sa merom, i ovaj, da je bila u onim vremenima, kažem ti, sada da se neko pojavi sa tim njenim imidžom, ja mislim da bi bio moderan i prihvaćen. Znaš, nije to zastarelo i tako je meni ostala ona u najlepšim uspomenama. Ja sam je čuo i pratio i čak par intervjua koji su bili izuzetno dobri. Znači, nije bila neka ona kao ove zvezde Granda Guske da ne zna da sastavi tri rečenice. Ne, vrlo je lepo govorila i o muzici, koliko se sećam, i o njenim kolegama koje su je pratili na tim nastupima, jedan od njih i Aca Lukas, koji je tako svirao bas gitaru ponekad kod nje, ali kažem da odlaskom njenim više nemamo ni jednu rock legendu žensku u Srbiji, tako ja to gledam. Apsolutno, nije stvar samo u, kako da kažem, ona generalno rock legenda, znači to što si ti rekao, lako je danas, ne znam, ajde razgulititi se, ali u ono vreme je onako dosta skandalozno, ona je prosto gazila barabar sa Blondi, barabar sa tim nekim velikim zvezdama toga vremena, jednostavno nije imala problem. Drugo, imala je fenomenalan glas, imala je sjajne pesme i ja tu moram da spomenem, pre neku nedelju smo pričali o pesmi Eurovizije, najbolja pesma po meni definitivno koja je bila i koja je ostala u legendi je Princeza, upravo u izvođenju Dade Topića i Slađane Milošević, nešto je ubedljivo po meni najbolje pesma koju smo uopšte ikad imali na tim pesmama Eurovizije. A što je najzanimljivije, ta pesma nije pobedila, otišli su, čini mi se, ono, Ide i Vlado, Ćao Amor ili tako neka glupost, neka, kao što to obično biva. Ali definitivno... Ali izvini, sad kad to kažeš, meni sad pade na pamet opet jedna stvar. Ajde, podsjeti me te izvani, ja sam izlapeo čovek, evo, pre neki dan je umro ovaj poznati fotoreporter, ajde, Peternek, i sad je tu vrlo bila raširena diskusija, eto, nismo o tome mislili ni da pričamo, ali nameće se tema da je njemu kako odbijen zahtev udruženja umetnika da se on sahrani na groblju zaslužnih građana. To je odbijeno, ajde, sad neki kažu zašto, zaslužio je tolke godine, bio fotoreporter, ajde da ne ulazim sada, možda jeste, možda nije. Ali pazi, ako na tom groblju zaslužnih građana, ako se odlučilo da tu treba da budu i likovi određeni koji su ostavili trag u estradi, na primjer, ajde da kažemo, to može, to se radi u drugim zemljama, eto, ja znam, na primjer, u Francuskoj posebno, koliko je, ne znam, Charles Aznavour ili tamo Gilbert Beco, koliko su cenjeni i poštovani, čak i se muzeji za njih prave tamo, a i sada ako je to u redu da mi nekom od ovih poznatih pevača stavimo ga tamo, ajde, u redu, ali pazi, koji je to kriterijum da tamo ima mesta za Šabana Šaulića i ima mesta za Džeja, a nema mesta za rok princezu Slađanu. Po meni nepošteno. Ne, uopšte nije bilo ni pomisli za to. Pa. Niko nije to ni pomislio, znaš. Ali to ti kažem, to pokazuje možda, znaš, ne pada sneg da pokrije breg, nego i da vidimo mi gde smo mi i kulturno i civilizacijski ovde, da eto, da tako ne umemo da procenimo neke veličine i značaj nekih umetnika. Ali meni je bar drago što se, da stalno nešto ne kritikujem, ali moram da priznam, ne znam da će se slažiti, da bar ono što možemo da pohvalimo, da je njena smrt, ja sam gledao razne novine, korektno objavljeno je čak i na naslovnim stranama, vidim da je RTS, na primjer, to objavio kao drugu, treću vest na svom sajtu, sve ove ozbiljnije novine, otišla je rok princeza,
Tako ova naša štampa koju uvek napljujemo sa razlogom da su na nekom bednom nivou u svakom slučaju, za divno čudo vidim da je veoma korektno ispraćena ta vest, hvala Bogu, eto i nešto pozitivno, kako bi rekao. Pa dobro, mora nekad nešto da se desi, vidiš. Ja bi zaista volio i mislim, ako smo dali jednom Džeju, za koga ja stvarno ne znam čime je on zaslužio da bude zaslužni građanin, zašto ne bi dali Slađane Milošević, jer opet kažem, eto, možda sam ja emotivno više vezan za Slađanu, a jesam sigurno, ona je bila, kad sam ja bio klinac, ona je bila nešto malo starija i bila je dobra riba i normalno da izazivala interesovanje, plus je pevala super, ovako je bila skandalozna, imala je, kako da kažem, da često je bila neshvaćena. Ja sam eto imao priliku da, nažalost, ona je već bila bolesna ovih zadnjih par godina, pa nismo nikako ostvarili priču o tome da neki intervju. Samo u pisanoj formi, ja nisam hteo nikakve pisane, kako da kažem, forme, hteo sam da snimemo, znači, nažalost, eto kažem, nije došlo do toga, ali od ljudi koji su rasli sa njom i tako dalje, pošto se ona tu relativno blizu, znam da je ona bila zaista jedna emotivna duša koja nije bila shvaćena ono na pravi način, mislili se da je ona ovo ili ono. Pazi ti, ona kada se vratila, otišla u Ameriku, sve se tamo se borila sama, ti znaš to bolje, ona je postala i broker, ona imala licencu i tako dalje. Ona je snimila album koji se zvao Animal Tested. Znaš, to je jako zanimljivo, pazi, ono vremenu, uvijek je bila buntovnik, uvijek je bila ispred svoga vremena, ali to se nije razumelo, jednostavno, eto, šta da joj kažemo, neki olaka crna zemlja i Slađana, ono, ja mislim da te ostaćeš uvijek upisan u tim nekim analima rock'n'rolla, e sad, što je ovde vreme da se, ne znam, valjatori, šta god slave i stavljaju na te zaslužne građane, onda, mislim, to je nešto, ti kažeš, neka naša sramota. Ali kad sam već kod zaslužnih građana, kaži ti meni, sada se priča o tome da najveći sin naših naroda i narodnosti treba da bude premešten sa svoga mesta večnog počeka. Znaš što, ja moram da te teško razočaram, ja kao čovek koji je bio član organizacije srpskih četnika Ravna Gora i koji je vodio radio program Glas Ravne Gore i uređivao časopis Četnički suvobar. Znači, dokazani sam, kako bi ti rekao, desničar taj potpunosti, a nisam protiv toga da se najveći sin našeg naroda i narodnosti sada iskopa pa da se odnese tamo u Kumrovac. Zašto ja to idem? Zato što me pokvarila ta Australija. Pravo ti kažem, pošto sam tamo postao, kako bi ti rekao, materijalista. To svi postanu, samo što neko prizna ko ja, a neko ne prizna. I ja smatram, pazi, po svemu, po statistikama, što je najzanimljivije, taj muzej Brozov i njegova Bela kuća i ta kuća u cveću kao jedan kompleks i danas su najposećeniji muzej u Beogradu i tu se naplaćuju ulaznice, dolazi narod i onda je po meni zašto tu ne uzimati lovu, dolaze ovi stranci da vide, jer on je ipak kao jedan od najvećih hoštaplera 20. veka popularan lik. I onda tamo imaš i sablju japanskog cara Hirohita koji mu je poklonio i ko zna šta sve. E sad pazi koliko je ukusno taj njegov sam grob i ovo ono, to je sad neko pitanje na koje ja ne bi, tu bi se različito ne bi o tome da pričam, ali meni je vrlo, vrlo bilo zanimljivo kada je jedan ruski istoričar ili govorio o tome da kao i u Srbiji, razumeš, ili ne znam, u istočnoj Evropi gde su bili komunisti, ti spomenici Marksu, Engelsu, Lenjinu se ruše polako ili brzo, sklanjaju se i svuda su ih povukli i tragova o tome
praktično i mnogo nema. Evo i mi porušili smo je tako spomenik Marksa i Engelsa pa stavili smo Pašića. Ali je taj Rus predložio, i to je zanimljiva ideja, da se napravi kao jedan park, kako bi ti rekao, kao muzej pod otvorenim nebom, i on je smatrao na jednom mestu da treba da se postave svi ti spomenici iz tih vunenih vremena, veličanja kulta ličnosti, i spomenici Staljinu i Lenjinu, onako da ga stave jedan pored drugog, i oni Srpovi i Čekići i oni radnici koji rade, razumeš, sve što je bilo, pa da se stave i one parole koje su tad stavljene. Ja sam živeo, na primjer, u Češkoj, koja je tad bila u Čehoslovačkoj, koja je tad bila komunistička, tamo živeo 3 godine pod čistim komunizmom. I ti izađeš iz kuće i onda na jednoj zgradi imaš parolu koja je visoka 2 metra, a dugačka 100 metara, i tamo na njoj piše živelo bratstvo čehoslovačkog i sovjetskog naroda, na primjer. To je ogromna jedna parola. Pa onda dođeš u grad gde, kao što sad imamo u nekim gradovima velike slike predsjednika koji maše, u isto tako, razumeš, umjesto kao naš predsjednik, tamo je bio sad, na primjer, Srp i Čekić. I sad je sve to otišlo, ali šteta je, pazi, da to sve ode, trebao bi da ostane neki trag ovom novim pokoljenjima o tim vremenima. Ne treba to uništiti, znaš. Ti se, znaš ti da je, na primjer, ti imaš sada zanimljivosti u starom Egiptu. U starom Egiptu ti imaš slučaj da je, na primjer, bio određeni faraon koga su mrzeli. I kad je on umro, pošto je promenio, ajde, veru, nije ni važno, onda je sljedeći faraon naredio da oni sve tragove o njemu unište, i tačno vidiš da su hieroglifi izravnjivani, da su njegovi ti kipovi sklonjeni, uništeni. Znači, ovaj njegov naslednik je gledao da ga uništi. To je radio i Staljin, jer se sjećaš, ima sliku sa njih 10, kako mu se koji zamerio, on ga photoshopira, što bi danas reklo, izbriše sa slike, ovog nema. Tako si imao i kod nas. I po meni, mi te prošlosti koja je bila, ne treba ni da se ponosimo, ni da se ne znam, stidimo, ni bilo šta, ali ne trebamo da je skrivamo. Jer znaš šta, istorija je majka učiteljica života. I mi ne trebamo da zaboravimo ta vremena Brozova, i ne trebamo da zaboravimo taj komunistički period, zašto da ne? Ja bi zato Broza ostavio tamo u Beloj kući, prvo da nikad ne zaboravimo ta vremena, drugo da uzimamo lovu, pazi, dolaze ovi stranci, posećuju taj muzej i tako dalje. To je moj stav, bez obzira kakav on bio. Ti vidiš da je, na primjer, imaš u ono, kako se zove rodno mesto, glavni grad Gruzije, tamo imaš kuću, imaš spomenik sa Staljinovom bistom, oni su ponosni da je to, da je veliki sin sovjetskog naroda tamo živeo i tu rođen, i tamo imaš i muzej njegov, on je relativno popularan lik, vi ga razumeš. A bio je da neka paralela ovom Brozu, Mao Ce-tunga. Jeste bio Gruzin. On jeste bio iz Gruzije. Pa dobro, zato su mu tamo i napravili taj spomen. Dobro, to je, vidite, s druge strane, ne možemo baš isto da poredimo. Staljin je bio da, veliki. Zato što kao nije Srbin, pa da ga teramo. Sad opet da ti ja kažem. Nije stvar u tome, nego Staljin je zaista bio veliki vladalac, on je bio imperator. Ali da ti ja kažem, molim te, jedno zanimljivost, možda sam to već rekao. Ja sam, kad sam bio u Australiji, između ostalog, da ti kažem, imao, kako bi rekao, kontakti sa hrvatskom nacionalnom proustaškom emigracijom. Oni su čak imali radio program pre nas, ja imao radio program neki jutarnji od 7 do 8, a oni bili od 6 do 7. I mi se i razmenimo u studiju, popričamo nešto, zezamo se, dok oni izlaze, mi ulazimo, oni tamo, mi ovamo. I kad, vrlo je zanimljivo, kad pričaš sa ovim Hrvatima, da kažem nacionalno orijentisanim, nijedan od njih ne smatra da je Tito Josip Broz bio Hrvat. Nijedan od njih.
kad im pometne i kad uvatiš da ih zazaš malo u nekom razgovoru, evo vaš, oni kategorički tvrde da on Hrvat nije bio. To ti kažem za, kako bi ti rekao, nacionalno ovaj opredeljeni deo ovaj Hrvata kakih ima tamo, verovatno ovi koji su, imaš tamo i ovi prosocijalističkih i projugoslovenskih orijentisanih, to je neka mešavina i kod njih, nisu baš oni ovaj jedinstveni. Ali onaj desni deo, kako bi rekao, Hrvata, Broza ne smatraju, pazi, ne smatraju za Hrvata, vrlo zanimljivo. I da selimo, jel bi ti da selimo starog ili da ga ostavimo tu, hajde sad. Pa ja ću to da ti prokomentarišem, ja sam imao jednu emisiju na Media Group Premium, gde me isto voditelj pitao isto pitanje, ja sam rekao kao će se seliti tu, ja sam rekao nema trika da se to desi, nema trika iz dva razloga, prvo on je najveći sin naših naroda i narodnosti, ne smatram to ja lično, ja neki drugi smatram za najveće sinove naših naroda, ali ovaj, ono što je sigurno većinska Srbija ima takav stav. I ovaj, kada bi se sada birali najveći srpski vladari u istoriji, ja verujem da bi Tito bio na jednom od prva tri, ako ne i na prvom mestu. Znaš, a drugo, taj komunistički lobi koji vlada Srbijom i dan danas, sigurno da to neće dozvoliti, da se to desi. Jer ovaj, njima to treba, kako da kažem, kao, kako bi ti rekao, kao neki sveti gral, sigurno taj ovaj, leš. Pa sad, tu postoje ono, da li on zaista sahranjen, nije sahranjen, sad da ne ulazim u te detalje. Da li leša uopšte ima? Da, da ne ulazim u te detalje, ali definitivno ja mislim da od tog posla nema ništa, ja ne kapiram, eto, da se, ovaj, šta tom Šapiću, ok, to što je on izjavio, to ja pretpostavljam, vezano za izbore, da bi dobio nekakvu popularnost desnice. Ove, i moja poruka Šapiću je, mislim, mani se Tita, sahrani, odobri, pošto Šapić nije odobrio da, ove, da Slađana bude sahranjena na Aleji Velikana, bolje ti da odobriš to, nego mislim da bi veće simpatije pokupio s time, nego ovo što kao izvadit ćemo Tita i tako dalje. Mislim, eto, to je moj stav, ja mislim da od toga nema ništa, da je to prosto jedan pucanj u prazno, marketinški trik, jer jednostavno ja ti opet tvrdim da bi izašlo tu ne znam koliko stotina likova koji bi ga branili svojim životom, znaš, koji opet bi se stvorila rasprave da je on, ne znam, ono, naš najveći sin naroda i narodnosti, i ono što Srbi njemu ne mogu da oproste, to je da su dobro živjeli u to vreme. Sad, znaš, to mi plaćamo kamate tog dobrog života i 70. godina, to je sad nešto drugo, znaš, ali ovaj, to je to, zato mislim da je ta priča o Titu jednostavno glupost koja samo je stvorena u neke marketinške svrhe, a to što ti kažeš, pazi, treba imati jednostavno ovaj, spomenike iz svih tih vremena koje smo živjeli, logično, pa šta sad, bože moj, ti ja smo rođeni u toj Jugoslaviji, u tom sistemu, mislim, ne, nemaš ti obrisati gumicom 50 godina nečega, pogotovo što je to tako bliska istorija, pa kao sad toga nema, znaš. E sad, da li to treba da bude mauzolej tog tipa da ti ideš na poklonjenje, tu bi sad mogli malo da diskutujemo na tu temu, mislim da ne, mogli bi da ga premeste u neku aleju zaslužnih građana, ovaj, i mislim da je to sasvim ok, eto, ja bi bio za to, znači da se da nemamo mauzolej, zaista, to mislim da je ja malo... Izvini, ja bi samo ovde... Da, stvarno što ti kažeš da natupim ovu temu koja je promašena totalno, ali meni ova tema samo potvrđuje prvo, znaš, kad živiš u Beogradu ovde i krećeš se u nekim krugovima, onda čuješ neke i što bi se reklo insajderske informacije za mnoge političare, čuješ neke stvari koje se ne pričaju, pa između ostalog i za Šapića. I uglavnom Šapića bije taj glas iz ovako, kako bi ti rekao, iz nekih tako internih izvora, da je blaga budala i izuzetno tvrdoglav i da ume tako nešto da odvali. Jel pazi, ako si ti neki, uzmemo na visokom položaju, a valjda gradonačelnik Beograda je vrlo visok položaj, ti na tom položaju moraš, pazi, kao i predsjednik je, ne znam, tamo ovaj koji još
predsjednik skupštine ili ne znam predsjednik stranke, ti moraš da imaš i savjetnike svoje za nešto što ćeš da kažeš i što si zamislio. To uvek tako ide, to je u celom svetu tako, jer nisi ti sam najpametniji, nađeš dva, tri neka savjetnika. I sada meni je pitanje koji su to njegovi savjetnici koji su njemu propustili, on je znači pitao njih verovatno, e, da li ja da kažem da se Tito ovaj Broz odatle sklanja, pa su ga ovi naložili, ajde kaži. To je što, evo, slažem se s tobom, nevezano to da li to treba da se sklanja, ali što ti kažeš, praktično to ne može da se uradi. Praktično, što bi ti rekao, ja bi mogao ogromne pare da stavim na to. Drugo, bila bi nam, znaš, blamaža, zajebavili bi nas i ovi iz okolnih zemalja, možda čak i iz Evrope, da je to nama sad palo na pamet da to radimo. Tako mislim da je to doktora Šapića promašaj potpuni. Pa dobro, znaš šta, ja ti opet kažem, po meni ga treba skloniti, znači nema potrebe za mauzolejom. Kad već ruše tolke divne kuće po Beogradu, šta fali srušiti tamo pa napraviti neko naselje u kući cveća, mislim, to je bilo primereno ovdašnjoj vlasti. Lično sam pre da se ruši to nego da se ruši sajam i ona divna kupola sajma dole. A ovo, premestiti ga, brate, Aleju zaslužnih građana, napraviti im spomenik tamo, bistu, to je okej, okay, to je meni sasvim okej okay priča, okej, okay, vladao Jugoslovim, umro je u tom gradu, jer njega niko neće zapravo, to je poenta cele priče, ono će ga vratiti u Kumrovec, kada ga vratiš u Kumrovec kad govi neće tamo, znaš, kao šta da im radiš, kao, spakuješ ga, ne znam, ne znam kako on to zamislio, znaš, u neki možda poketić. Neku lovu da šušnemo, jebi ga da ga uzmemo. Pa ne, verovatno to mislio to tako, spakuješ, on je sad satruio, spakuješ ga u neki mali paketić, razumeš, i neko prođe, samo ga baci tamo u Kumrovcu i kao to je to, mi smo ga isporučili. Mislim, ne znam kako mu ideja, znaš. Nešto je valjda znao. Tako da vidjet ćemo šta će biti, ali ja mislim da je ovo još jedna u nizu nekih tupavih priča kojima zabavljaju naroda, jednostavno ne obraćamo pažnju na neke druge ozbiljne stvari, tipa što naš predsjednik hoće da nam uvali nuklearke, a ti se sećaš, mi smo o tome pričali još kad su bili ekološki protesti, pa kad je admiral Breskvica dolazio ovde upravo sa tim da pregovara o nuklearkama. Tako da mislim da nam je to mnogo opasnije, znaš, da ovoj ekipi damo... A da li, izvini, a da li ti u te tupaste priče koje su gotovo svakodnevne, koje samo služe da odvuku pažnju od mnogo značajnijih stvari, da li ti u te priče smatraš i ovu frku oko profesora Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, je li to isto dimna bomba da nas pali, da nešto drugo ne vidimo ili nije? E ne, to je nešto po meni mnogo ozbiljnije. Znaš, ja to vidim ovako, pošto aj sada ti obično govoriš ti prvi, pa onda ja, ali ja to vidim ovako, a to je, pazi, Dinko Gruhonjić, ja sam odgledao onaj, zašto ga optužuju, ja sam odgledao taj, baš sam, počeo sam da gledam ceo snimak sa tog Rebu ili kako se zove taj, to što je... Pa izvini, to je bilo pre godinu dana, je li tako je bilo? Tako je, tako je, to je bilo pre godinu dana i snimak simo na internetu. Ja, zanimljivo je, kad sam teo, spremao se za tu emisiju gde sam gostio, da je Miroslav Topalović baš teo da se priča o tome, ajde reku da pogledam ceo taj, međutim ja nisam mogu da nađem više ceo snimak, znači snimak je sklonjen u zadnje 2-3 nedelje ili je negde pomeren da ja ne mogu da ga nađem. Postoje samo ti kratki isečeni snimci, šta je on to tamo rekao i tako dalje, ono, znači, divno ime Dinko i ostalo. Pazi, šta je meni tu zanimljivo? Dinko Gruhonjić, on je čovek rođen u Banja Luci. On je Banja Lučanin, ili ti, kako bi se to reklo, domicilno stanovnik Republike Srpske. Možda se kaže krajišnik. Pa može, ajde, zove ga kako hoćeš. Ali šta je sad tu, zašto je to meni zanimljivo? Prvo, zanimljivo je što u njegovoj odbrani, pazi, znači, prvi podatak, rođen je u Republici Srpskoj. Zašto to spominjem? To ću kasnije da povežem. U njegovoj odbrani dižu se, ono što bi mi rekli, sve drugosrbijanci. Treće, u njegovoj odbrani stalno se spominje nekakva priča o genocidu. Razumiješ? Vrlo zanimljivo. I ono što je meni zanimljivo, ja sam to spomenuo u toj emisiji, recimo ja slušam kod Marića, dolaze Čanak i Čeda,
i oni sad uveliko pričaju o tome genocid, genocid, genocid. Marić i Katarina koji kao brane, jel, su tu kao na drugoj strani, i oni sve vreme pričaju genocid. Znači, ne znam da li provaljuješ, nama se polako jedan zločin koji se desio u Srebrenici, kad je ubijeno 1432, ja mislim, ovaj, tamo, ovaj, zarobljenih muslimana, muslimanskih vojnika, jel? Nameće kao genocid. To ni po jednom kriterijumu ne može da bude, i nije genocid, jel? Sad, znači, nema elemente genocida, da bi imao elemente genocida, mora da bude, znači, i urbicid, i herbicid, i kako se zove, femicid, a to mi nemamo, znači, nemamo u bistvu žensko stanovništvo, nemamo uništavanje, znači, rušenje kuća, zgrada, do temelja, sve ostalo, nemamo uništavanje, znači, životne sredine, da ljudi mogu da se vrate i tako dalje. Znači, ne postoji ni jedan od tih elemenata. Ubijani su ljudi koji su zarobljeni sa oružjem, što sad možemo po nekim konvencijama da kažemo da je ratni zločin, eto, ubio si za ratnog zarobljenika i tako dalje i tako dalje. Što se toga tiče. Nama se priprema, kako se zove, nama se priprema to da ćemo mi najvratnije u parlamentu da ovi, ovaj, da priznaju da smo mi bili, da je Srbija uradila nekakav genocid u ratu 90. godina. Što je, pazi, potpuno sumanuta priča, van svake pameti, mislim, ne znam, ono, narod koji je 4 miliona Srba je stradalo u 20. veku, onda ćemo na kraju mi da ispadnemo genocida narod. Mislim, to je stvarno, ja nemam reći koliko je to tupavo i koliko je to zlonamerno i tako dalje. Pazi, pored Hrvata koji su nas samo Jasenovcu ubili preko milion ljudi, Mađara koji su u Vojvodini skratili za glavu stotine hiljada, Bugara i tako dalje, isto negde oko 100.000 Albanaca i, znaš, i onda naravno te čuvene Hanđar divizije i muslimana u ovom ratu gde su igrali fudbal sa usečenim srpskim glavama, odjednom ćemo mi da postanemo genocidanar. Znači, to je, mislim, nonsens. Bukvalno, prosto ne mogu da nađem reč koja bi to opisala. Znaš, meni je zanimljivo, znači, spominjanje dve stvari. Kroz tu priču od Gruhonjiću nam provlače taj genocid, provlače se genocid i provlače se priča sad ovaj napad koji ide na Republiku Srpsku, a opet ti kažem, ne zaboravi, Dinko je rođen u Banja Luci. Neko će da se seti i da kaže, e, gledaj, ovakvi likovi nam dolaze, razumeš, iz te Republike Srpske, iz te Banja Luke, on nije odavde, on je odande, razumeš, i jednostavno možda da na neki poseban način vrbuje ljude za nekakvu podršku da treba, Republika Srpska treba da nestane. I treća stvar, koju sam takođe spomenuo kod Miroslava, to je, pazi, priča o tome da su 23 naroda i nacije, znači on sebe predstavlja kao nekakvim vojvođanerom, vidiš, to je jako zanimljivo, znači došao je čovjek, e sad ja moram da iskoristim to, momak je došao iz Banja Luke, jugoslovenske nekakve orijentacije, on, ova žena koja je došla iz Valjeva, ne znam kakve orijentacije, to više nije bitno, i oni sebe predstavljaju nekakvim vojvođanerima, i oni pričaju da su predstavnici nekakve vojvođanske nacije. Moja porodica je 400 godina, ono što znam prema pisanim izvorima unazad koliko smo tražili, 400 godina u Vojvodini. Ja ne znam, eto, nije nikoga iz moje, da kako kažem, bliže i šire okoline koja smatra sebe za nekakvog, kako da kažem, vojvođanara, niti pripadnika vojvođanske nacije. Smatramo da, jel, tu smo gde smo, na to kao i svi lokal patriote, ali apsolutno se ne smatramo ništa drugo nego Srbije. I znam da su mi se tako i preci smatrali, znam da su i trpeli, moj dede je bio u mađarskom logoru i tako dalje, sad da ne širim priču o tome. Vidi, ta priča o tome, mi smo ovde živjeli 23 nacije, to što oni forsiraju, žive mirno i složno vekovima. Ma majku li vam, Ološku, Hoštapleri, Bando, Smradovi, svako ko to spomene, Smradina, 100.000 ubijenih duša u Drugom svjetskom ratu. Jel to mirno smo živjeli kao susedi? Mirno smo živjeli tako što su 13.000 ljudi poslali pod led 42. 100.000 ukupno, kako se zove, od 41. do 45. Jel to miran suživot? Mislim, stvarno, Ološ i Ološki, znači, gde sam se prvo u životu sreo, pazi, jedino mesto gde možeš da kažeš da je opterećeno, da je oslobođeno bilo kakvog
nacionalizma ili bilo čega ti je Beograd. To je jedini multikulturalni i najmanje srpski grad u Srbiji i možda najmanje srpski grad na Balkanu. To je jedino mesto gde su mogli mirno da žive, a ja sam rastao u takvoj sredini gde je bilo, znači, oko mene i Cigana, i Šiptara, i Turaka, čak i Libijaca, Iranaca, Makedonaca, znači, zamisli bilo koji narod i narodnost, razumeš, i nikakvih problema nikad nismo imali. Razumeš? U Vojvodini sam se stalno susretao sa tim nacionalizmom, stalno netrpeljivošću, stalno sa nekim čudnim pogledima i tako dalje, od malena, znači, bukvalno od malena. Tako da, on pripada toj bandi tih lažova i hoštaplera koji hoće da naprave nekakvu osobenost te takozvane vojvođanske nacije, a osobenost upravo deluje na tome da Srbi ne postoje, nego ćemo napraviti nekakve vojvođanere, nećemo im dopustiti crkve, nećemo im dopustiti nikakva pravo, odjednom ćemo mi postati nešto sasvim drugo. Pa čekaj, to je za mene ultimativni govor mržnje. Opet kažem, moj dede je bio u mađarskom logoru. Ja da pričam o tome da smo mi živeli super, ako su komšije stavile mog dedu u logor, ako su, ne znam, izbacili moju pokojnu majku i, ne znam, njene sestre i tako dalje, braću iz škole, terali ih da uče strani jezik, branili im da govore na srpskom. Čemu vi meni ovde pričate? O čemu vi pričate? Znači, još ima živih svedoka iz moje porodice toga vremena. Hoštapler i bando, jedna lažljiva i ogavna. Mislim, to je za mene ultimativni govor mržnje, ali eto danas, to, Bože moj, predstavlja ta priča da je Dinko nekakav govor slobode, da su to nekakve priče, da je njemu dozvoljeno da pravi nekakve šale, da, eto, on ima divno ime isto kao i upravnik Jasenovca i tako dalje i tako dalje. Tako da, meni je ta priča ogavna i odvratna, svi ti likovi koji nas lažu sa tim pričama da mi vekovima živimo, ne živimo mirno, ja kažem, znam, bavio sam se istorijom moje porodice, istraživo sam i u raznim arhivima, sigurno je da nije, ja odlično znam da su postale vremena kada je bila zabranjena ćirilica, kada je bilo zabranjeno u crkvenim knjigama da se upisuju na našem jeziku, upisivalo se na nemačkom, na mađarskom i tako dalje, znači u našoj crkvi, znaš kako je nekada bilo, znači crkvene knjige, upisuje se, nisi imao matiča, nego u crkvenim knjigama, kad se rodi, u crkvenim knjigama Srpske pravoslavne crkve bilo je zabranjeno da se piše na srpskom. I vi meni pričate o tome da smo mi uvek živjeli složno, skladno, bez ikakvih trzavica i tako dalje. Marš bre ološi, eto, to je sve što mogu da kažem. Ja samo da dodam nešto drugačije. Ajde, se složim s tobom, iako si ti otišao malo daleko. Ali vidiš ti ovde kod nas, ja u slučaju Dinka, meni je tu najzanimljiviji taj opet pokazatelj koliko ovde nam je u potpunoj, kako bi rekao, propasti i kolapsu naše pravosuđe i institucije. Jel, i o čemu se radi? Imamo mi, ja bi, izvini, napravio tako glupu neku paralelu. Uzmimo na primer da ti sada voziš auto i da te zaustave i da te testiraju i da ti otkriju u urinu kokain, pa ja ili bi išao u zatvor ili bi ti uzeli dozvolu do 10 godina ili ne znam šta. Ali ako to uradi neko drugi, razumeš, koji je povezan sa vlašću, onda zakoni za njega ne važe. Sad kako pravim paralelu? Ovde je to neko rekao pametnije od mene, pa ja to prenosim. Što se tiče govora mržnje, znači generalno govor mržnje u svim svetskim zakonodavstvima, pa i našem koje je prepisano iz tih svetskih, je ozbiljan ozbiljan prekršaj, kako bi ti rekao, kriminalno delo koje se kažnjava u zavisnosti od države do države, čak i debelim zatvorom. Znači, govor mržnje je ozbiljan prekršaj, kriminal. E, sada kao kod ovog što sam ti rekao za heroin, jedan je čovek lepo objašnjavao da u ovoj zemlji se svi govori mržnje sankcionišu osim govora mržnje prema srpskom narodu. Ti ne daj Bože da kažeš nešto protiv Cigana, sutra ima da te napadnu, da te kazne i tako dalje. Ne kažeš nešto, sad ne znam protiv koga,
protiv bilo i u redu je to, kako bi ti rekao, je bi ga dovodiš sad nešto da bljuješ Crnogorce, na primjer, da kakvi su, ili da širiš mržnju prema, na primjer, muslimanima, Crnogorcima, bio bi sankcionisan, što je u redu. Međutim, u isto vrijeme, ako neko to radi prema Srbima, a profesor ovaj pomenuti to evidentno radi, ovaj, to se ne sankcioniše. Ja sam sad slušao tu jednu TV debatu da jedan čovjek koji to prati objašnjava da ovaj profesor već, ja mislim, 8 godina, pazi, 8 godina kontinuirano ima te tekstove u kojima vrlo često pokazuje jasnu mržnju prema srpskom narodu. I što je najzanimljivije, on čak i ne znam, čak on i nije nešto direktno napadao u vlast Vučića, SNS, SPS ili nekog, nego baš direktno u korenu napada srpski narod, srpski mentalitet, srpsku istoriju i tako dalje. I to, pazi, 8 godina, pazi, 8 godina prolazi apsolutno bez opomene, bez ukora, pazi, bez ičega. I sad, pazi, posle tolikih godina i čak godinu dana posle tog njegovog nastupa, odjednom sada, po meni, najgora moguća reakcija, to je da sada SNS odlučio da skupi grupu ovih navijača zvezdenih, da ih plati da bi ovi tamo napravili gužvu. Pazi, to je trebalo da se reši davno, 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 pre 5-6 godina, tako što je neko telo koje je ovdje za to zaduženo, da li neki moralni, ne znam kako se zove, etički komitet ili tako dalje, da ovog zbog toga, kako bi ti rekao, nacionalne mržnje koje prikazuje i huškanje na to, da je to on odavno, odavno trebao da izgubi to mesto profesora na Novosadskom fakultetu. To prvo, znači jednostavno... I onda se pitamo, pazi, ovo je sada, što kažu Englezi, too little, too late, jebi ga, razumeš? To je odavno, odavno trebalo da se sankcioniše i sada, pazi, što je najgore, sad ima i kontraefekat, jebi ga. Sad ima i kontraefekat da, eto, ovi sada koji ga brane, razumeš? Imaju sad materijala da ga brane, jer protiv njega ne protestuju tamo studenti filozofskog fakulteta koji nemaju ni pojma, nego su ovi angažovali ove navijače koji nisu nikad ni prišli tom filozofskom fakultetu. Mislim da je to izvedeno loše. Ali ovdje je odavno, pazi, mi imamo te tužitelje uopšte, pazi, ona, kako se zove, ona koja se ne pojavljuje kao fantom, jebi ga. Tako da je meni ovdje za ovog profesora pitanje svih pitanja, razumeš, kako on to radi 8 godina, a da to njegovo delovanje i sejanje mržnje prema srpskom narodu, to tu postoji, znaš. Meni je isto pogodilo to kakvi budala ima, jer pazi, ovaj koji je njega napadao u tom programu, i to na radio televiziji Srbije koje sam ja gledao, on kaže onako najgoru glupost koju je mogao da kaže, znači autogol. On kaže, kako on kaže, prima pare od države, jer je to državni fakultet, valjda, pa on kaže prima pare od države Srbije i zato on ne sme ništa da priča protiv države Srbije. Znači, po njegovom sistemu, da je ovaj, na primjer, na privatnom fakultetu u Novom Sadu, ima ih dosta, onda bi on to smeo da priča. Ali pošto je kao na državnom, pa je na jaslama, Vučićevim ne može. To je jedna budalaština svetska. On nigde, ni na jednom mestu, na bilo kogod da finansira neki novinu, portal ili tako dalje, on nema pravo, pazi, po zakonima međunarodnim i zakonima našim, da širi nacionalnu, versku ili ne znam koju ostalu mržnju, a on to radi. Ali ajde, šta ćemo... I to je neki događaj, ne znam kako si ti prošao u toj emisiji, je li bilo malo vatre ili je bilo mirno? Ne, ne možemo reći, ajde, šta ćemo, znaš, ne možemo reći, zato što ja sam ti rekao nekoliko aspekata koji su jako bitni u celoj toj priči. Znaš, to što se on nalupetao tamo, možemo mi da to prevedemo i na dupe u vlakaštvo koje inače imamo. Seti se onog glumca Ljubiše Samardžića koji kad ode u Hrvatsku pa tamo radi intervju, onda on kao odjednom promeni izgovor i počne da priča
da priča, da tako kažemo, ovaj, kao da je sišao sa Sljemena. A mislim, pritom ga oni tamo gledaju, imaš ološa običnog, ovaj, s obzirom da se šlihta njima na jedan, jedan bedan i prizeman način, razumeš? Znači, to jeste, pazi, mi imamo taj problem, ovaj, kako se zove, da ljudi koji odu tamo šlihtaju se njima i onda govore sve najlošije o mesto odakle su došli, znaš. Ali opet, ja sam ti rekao, tu je nekoliko stvari. Znači, tu je spominjanje genocida, lagano ubacivanje toga narodu, da narod neće reći bio je zločin u Srebrenici, će, znaš, narodu kolokvijalno kaže, ma, genocid je bio u Srebrenici, znači, lakše da popiješ to. Drugo, priča koja već slušamo odavno, priča o Vojvođanskoj crkvi, o Vojvođanskoj, znaš, pazi, ti sad izjaviš da ćeš ti Srpsku pravoslavnu crkvu da pretvoriš u pub i u skvote. Mislim, čekaj, bre, ili onda mi kao, to je sloboda. Pa nije to sloboda. To nije sloboda, to je govor mržnje. Ti si uvredio pravoslavne vernike. Znaš, mene lično je to uvredilo. Ti ćeš da to pretvoriš u pub. Ko si, bre, ti? Ko je tebe postavio ovde da ćeš ti crkvi da pretvoriš u, ne znam, neka svratišta, pubove i koje čega, javne kuće, kupara i tako dalje. Znači, ne, mislim da ne treba da se pusti. Nije ovde priča o Dinku Gruhonjiću. Dinku Gruhonjić je, znači, lako je to, otpustiš ga s posla, oteraš ga i tako dalje. Ali ovde je šira priča. On je tu kao jedna vrsta probnog balona. Ja to tako vidim. Da je to probni balon kojim treba nama da se proda nešto drugo i ono drugo što se sprema. E, to mi ne trebamo da dozvolimo. I jedna crtica, ne verujem da su to bili zvezdini navijači, ja mislim da su to bili navijači Vojvodine. Oni su, pa, dobro, dovoljno sposobni i dovoljno, kako se zove, ovaj, pametni da odrade to u svakom slučaju. A i, pazi, mislim da i to kolokvijalno malo, znaš, kao to su navijači. Ma daj, pusti me toga. Ima tu pametne dece na tom fakultetu, znaš, samo što, prosto, znaš kako, ti ne možeš da se pobuniš, razumeš, ako se buniš, jasno ti je da će profesor poslije da se žiljava na tebi i tako dalje. Tako da ne bi se ja složio s time da njegovi studenti njega podržavaju, eto, bože moj, on je tako dobar, razumeš, nisam ubeđen u to. Znaš, ja nisam lično, eto, kao neko ko je dobar deo života, pa i sad sam na kraju kraja u Vojvodini, ovaj, nisam je ubeđen da je baš taj profesor Dinko omiljen među studentima i da je on tako super lik i eto, bože moj, napali ga neki zli navijači, a on je čista dušica, nevina i tako dalje, eto, to je. Ja bih samo tebi, ovaj, ajde, da završim ovaj razgovor, a imamo, uvek je meni zanimljiva tema koju mi ponekad ovako zakačimo, a malo je i nezgodna, o ovaj, našoj braći Jevrejima. I ovaj, a to je duga i zanimljiva tema, ali je vrlo zanimljivo Jevreji koji su, eto, šta god mislio o njima, ali ipak su oni doživeli ozbiljne genocide u svojoj istoriji i u Španiji i u Rusiji i u Trećem Rajhu, i oni, ovaj, je zanimljivo, evo ti kažem na primjeru Australije, oni tamo imaju neki komitet jevrejski koji je mene zvao zbog nekog problema, da ti sad ne pričam, u Sidneju ih ima jedno 40. I oni su tamo profesionalno zaposleni da rade, otkud znam koje stvari, ali jedna stvar koja rade nije ni jedina, da onako pod lupom, pod mikroskopom gledaju da li će neko u mediji ili negde, ne daj Bože, da kaže nešto što bi se shvatilo kao taj semitizam, kako se kaže, antisemitizam, ili kao širenje mržnje prema jevrejskom narodu. I ako se tako nešto desi, pazi, a dešava se nekad, oni tako odma te poluge pokrenu, odma se ovaj šljapi da nemaš pojma, odma Jevreji koji su tamo uticajni u sudstvu pre svega, pa i u državi ako ćemo tačno, tako šljepe ovog tipa koji je se usudio da širi mržnju prema jevrejskom narodu, da taj, ovaj, da ti ja kažem, prođe izuzetno loše. Pa pošto su svi shvatili, pazi, da je to tako, pošto su svi shvatili da je to tako, viš, njih niko i ne dira. Ali, pazi, druge nacije, da i Srbi spadaju tu, ako neko kaže nešto da smo mi koljači, da smo ludaci, da ne znam šta, naravno niko ne reaguje. Apsolutno niko ne reaguje, jer mi to telo, na primjer, ajde to u Australiji, mi nemamo. Tamo ne postoji, ovaj, niti imamo neki lobi. Ali, ovaj,
ali mi u samoj zemlji Srbiji u kojoj mi živimo, pazi, nemamo tako neku instituciju koja bi se bavila time da nas zaštiti kod nas ovde da nas neko napada. Eto, to ti je tako. Ja sad ne vidim u nekoj pravnoj državi u kojoj valjda živimo rešenje svih ovih nabrojenih problema o kojima pričamo je jednostavno da se stvori institucija koja će na to da reaguje. Zamisli, na primjer, da je sada, da ima Boga ili da imamo, da su isto vreme, pazi, ja to, dobro, ti možeš da kažeš da je to neka utopija i da ja kenjam bez veze, ali mesto ovih studenata i navijača koje meni nesimpatično deluju kad su snimljeni kao huliganski elementi, a ne kao neki zabrinuti tipovi, mesto njih, pazi, zamisli da je u isto vreme pismo jedno kulturno odmereno, ima valjda intelektualaca da to naprave na najbolji način, napravila Srpska akademija nauka i da kaže da na fakultetu filozofskom se dešava to i to i to i to, i u isto vreme da je napravila i Srpska pravoslavna crkva i Patrijarh Srpski ili Sinod isto pismo da opomene da ovaj čovek tamo pravi budalaštine i da ga treba smeniti. E, na primjer, da si imao ta dva pisma, Srpske akademije nauka i, na primjer, Srpske pravoslavne crkve, onda bi bilo stva, ili, na primjer, čak, ne znam, valjda postoji neko i veće univerziteta u Novom Sadu ili ne znam gde. Onda, pazi, po meni je to trebalo da se uradi, da neka ozbiljna institucija radi, ali, pazi, onda ovi, možda si ti sad u pravu, ali pošto to... pošto je, kako reče onaj jedan, pošto je naša akademija nauka udruženje mrtvih puvala, pošto je naša crkva jedna kompanija profitabilna, onda nema ko da reaguje i onda ovi mladi ljudi, valjda kad niko nije, oni se pojave da nešto naprave. Znaš, kažem ti, ajde, onda možda ih treba opravdati što su to uradili, jer drugog izlaza nije bilo. Ja verujem da ti ljudi ne bi to uradili ili ne bi organizovali oni koji jesu, da je bilo nekog od institucija da reaguje. I vraćamo se na čuvenu tu priču koju mi pričamo odavno, da su nama, nažalost, te najveće institucije, evo koje ja pomenuh, Srpska pravoslavna crkva i Srpska akademija nauka, umjesto da su, da kažem, u vrhu društva po svojim uticaju ili u vrhu društva po nekom, kako bih rekao, po poštovanju koje ima od naroda, oni su na dnu.